Ti, da li se sećaš šta si govorio, a? Jesi li govorio da je ekonomija dovedena do ivice propasti? Da se jedna garnitura ljudi zaduživala tamo na zapadu iz čistog luksuza. Kako će nam unuci pljuvati u slike, sinovi neće smeti, ćemo biti još živi. Kako je dvostruki moral doveden do ivice savršenstva. Kako se mlad svet pita samo onda kad za nešto odgovara. A, čekaj. Sve je moglo da se dovede u red krajem 50. godina sa velikim zaokretom u ekonomiji. Mi smo danas sa Vojvodinom, Slavonijom, Mačvom, pa i Šumadijom morali biti prvi izvoznici hrane u Evropi. Bojim se da nismo imali stručnjake ni za privredu. Dobro, a šta je značila nacionalizacija? Kreo sa bajkom kontrolori kod je sapo, pacovi su pojeli bebe i ukrali čalu, zašto predsjednik nam otvara novu sinagogu, a na Kvarnu našoj deci valja šiptarsku drogu. Jebeš kifle, jebeš novac, za veknu seže treba, tebi i Fosana i Bus Plus karte uvek treba. Sanjao sam da je čovek ugrizao psa, kada će me buditi iz košmarnoga sna. Dim od cigarete, zaklanja mi stare pesme, kako možeš biti diktatora da govori sam ne smeš. Vekovima vode borbu oko carske krune, sa đavolom na čelu koji sređuje račune. A brzo će nam proći s opošenje i sa ponos, ja se držim da se spasi ovaj mali bitni gondor. Sa poletom uz vetašnjiren krila kao kondor, daj recite mi više nešto novo, nešto dobro. Silovanja, pljačke, ubistva i koljači i dalje nas imaju. Ko su jaški, ko su naši pati, naši su kao jebene biljne vaši. Što ih više braniš, to ih više pariš. Od ne ruše se temelji zdravlja i normale, posle komunizma to su bezbožničke glave. Nemam šta da izgubim, ali imam šta da dodam. Ne odričem se ničeg zbog stanja stvari i parola. Svetlo Beograda nama sijaju ko Pariz. Janković šeto cimerama, mora da se šališ. Da li ste navijači ili kodačić marijači, kada šef Bin Zajev kaže tomu ti mu skači. A Dragogana Majlana to zarobi u šaci, redko viđamo poštenje na toj crnogorskoj faci. Gde se bataljoni, gde se srpski slavni đaci, ginuli ste džaba da potomak se zgazi. Vozimo se svi, ali ne u pravom vozu, to i Drašković je genio kada pisao je prozu. Šta je to demokratski što ti unosi nervozu, pa da glavni vođa vojske ne bude na frontu? Ili onaj Švaba, kod zeke milionera, dobio je kintu jer je za kviza teta spreman. Istoriju nemamo, budućnost su nam smestili, nemorali glupo su se baš dugom resili. Anđelina Jolie, ambasador gladnih ljudi, zato i ti sine dragi u UNICEF-u budi. Migrant je ko svetac, a tvoja ličnost svetac u banku svake zemlje. On upada na prepad, a u pitanju je muljaža i pomoć MMF-a. Budi ko Houdini, časte ima, časte nema. Vozi ih u svetu, debilni kretena, jer dalje njihov nos nije video od djeta. Ovde ne ruše se temelji zdravlja i normale, posle komunizma to su bezbožničke glave. Nemam šta da izgubim, ali imam šta da dodam. Ne odričem se ničeg zbog stanja stvari i parola.